Kada je krenulo to sve sa Mirotićem i kad smo čuli dobije svakakve poruke, onda je, da kažem, bio jedan talas, znamo šta se Mirotiću desilo i zašto je otišao i možemo pričamo koliko god i šta god, dakle, bio pritisak sa svih mogućih strana i ko zna koliko je poruka dobio i da li je to uticalo i koliko je uticalo. I pretnje porodici i sve i svašta. E onda je bilo sad, znaš, bilo je onda i jedni i drugi, sad ćete vidjeti to, i onda ko zna šta je Šabazu stizalo od navijača Partizana. A pazi onda, odigra Asvel i onda krene izbrdo, ko zna šta je stizalo navijača Zvezde, zašto je Benti rekao, ja dobijem stotine poruke kada odigram loše od navijača, ne od navijača Partizana, kad da, Benti odigra loše. Dobio, ko zna od koga dobije, možda to i nisu, možda su samo neki ludaci, ali slažem se, sigurno. Ali nije prijatno kad ti neko pominje i decu i ženu i ostalo. Vidi, to je, ja ne mogu sada kažem da razlikujem to i da ću negde da opravdavam i neću, pa kažem ovaj košta, ovaj neko što, što to nije poenta. Poenta je da sam ja to čitao za domaće igrače, kada u okviru reprezentacije, u okviru onih prozora odigraju loše. I mene to pogađa. Prvo znam ljude lično i znam da to sve što pišu nema veze s mozgom i bude mi mnogo krivo. Naravno da ne podržavam da sad on koji košta više od ostalih treba da dobije proporcionalno više poruka i koga šiš. Ali to je svakodnevica. Nažalost, kod nas najizraženije. Kod nas se ljudi prepucavaju samo tako. Ne samo tako, ali vrlo često tako. Tako da ne mogu da zamislim šta je stizalo i isto tako ne mogu da zamislim ni šta stiže domaćim igračima koje malo bombarduju iz suprotnog tabora kada igraju ovde. Ali znaš šta je, ovi su da kažem navikli. O, ti si odrastao u sredini gde si znao šta je šta. Ovo je došao, nikoga nije pripremio. Tako je, ali on navikne do jednog momenta dok jednog dana ne ode preko. I onda se vrlo brzo odvikne. I onda mi postavljamo pitanje, a što se ne vraća? Pa znači što mu ovo ne treba? Verovatno da se pojavi još po neki koji mu onako čisto usput radi folklora napiše majmune, ali to je onda benigno. A ako on to treba da gleda 365 dana, pa ne pada mu na pamet. Ili postoji opcija da se isključiš sa društvenih mreža, što jebi ga, niko, svako ima svoje razloge zašto je na tim društvenim mrežama i što bi on to radio i što bi uskraćivo neko zadovoljstvo, a s druge strane možda pročitaš neverovatne stvari. Nekako mi se činilo da dok to nije zaživelo, da je nekako bezbolnije biti u inostranstvu, jer kad pišu o tebi na francuskom, šta te briga? Niti čitaš, niti vidiš, mora neko ti saopšti, ako ti neko ne saopšti, dobro ti je. Ali sadašnje društvene mreže i činjenica da možeš do svakoga da dopreš i da mu napišeš šta god želiš. I znaš šta sam čuo, izvini, ne da napišeš. Mi smo se smeli, ili ovde Moneke u koji je preslušava onog što mu je slao, sećaš se? Jel mu i glasovne poruke? Glasovne poruke. Kad ti neko uzme pripreti ti. Ali jedno je mu neki koji sedi kući i gleda Netflix i onda ode i nikad više ne vidimo. A ovaj može, da li će sutra da naiđe na njega na ovom? Znači, sve stoji. Definitivno nije... Ma nije daleko od toga, znači, ovo je pošast jedna koja nažalost, nema kraja. Ovome nema kraja. Ja dugo nisam razumeo tu koncept Twittera i onda sam u jednom momentu shvatio da ti stvarno možeš svakom da se obratiš. Napišeš tamo šta god želiš, daleko. Bez posledica. 20.000 km daleko i ti kao, koji si ti konj, kao, kako sam mu rekao. Prosto neverovatno i mislim da to ubija komunikaciju. Mislim da, meni je bilo smešno tih preno 10-15 godina, kada neko kaže, si još šta je napisao na Twitteru, meni je bilo smešno, vidiš čemu ljudi, jer ko zna ko je to čoveč. Međutim sad, to su izjave koje su potpuno odgovaraju kao da se sreo s nekim uživo i to mu rekao. Tako se tretiraju. Ne, više on napisao neki tamo zamlata, nego oni komuniciraju, kao, šta si ti meni? Meni se to mnogo ne dopada, ide ovo sve u bestraga, a evo jedan od momenata u kojima, eto vidiš, možda ljudi koji nama pišu ovde i sa kojima imamo dobru komunikaciju ne mogu da razumeju, jer nisu taj profil ljudi, ne mogu da razumeju kako to na nekoga može da utiče.